Okay. Aj, pustím muziku, nezvím, čo som rádla sama. Dobre. Poď ho vrôž? Da. Koľko je dober. Aj mu ti dať. Veď som si presedla. Čiže ty zrbáš? Aj na YouTube. Čo ťa máš? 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 Tu, dole, dole. Jebo te devito te je. Až taká, že to nezdej zivo MC Alex. O, tu, tu. Da, až taká, žeš. Jebo mám te slavu. Samo neka, da, je iz jebe. Nesmetanom. Dobre. O, ako hoćeš da ja ću za tjelaj? Najo. Vi stači, ne znam, što ću hoći. Jedan je bio, treba se kupim dva. Uzmi taj, ja ću. Na, ne. Ako ti se sviđa, uzmi. Ne. Ako ti se sviđa, uzmi. Hoću ovaj, ja volim Kinga Djevoj. Ali voliš ovaj. Da ti tako. Kako je dobar. Jaša! Kako ćemo nas sad da hlomimo, a? Iz kuka. Se budemo napile. Bićemo najprijavniji mladi. Reći da našim grupama koje nas podržavaju, da nam naprave klipove svi i da ćemo jedan klip da na svadbi pustimo. Čuli ste, ako ste tu, ponovit ću još jednom. Matora, prestani da jedeš. Ej, ko je to? Ne znam. Ko je to, da idemo? Mrcerić. Evo, većam ti. Obećala sam i Aniti, to mene sad drži psihička ta neka, ali brzo će me proći, za 5 dana ću kapirati da sam krmača i da, evo danas mi Anita kaže koliko sam pazila, nisam htjela da jedem 3 jaja, jedem 2 belance i jedno cijelo, sve sam, ja gledam vodim takav život, međutim željna. Kaže, dogovoreno za klip. Da, za klip, hvala puno ljudima koji nas podržavaju. Ovaj klip što ste napravili je brutalan. Ovaj klip, oduševili smo se Anita i ja. I hvala stvarno svima što nas podržavaju, pogotovo u mojim grupama. Ima ih puno. Hvala vam. Šta kaže bratnica? Šta ne znam? Kaže opet da smo menje cece. Šta kažeš? Možda za nja, pitaš ga? Evo, pitala sam. Vjerojatno negativno. Pošto on ne voli ljude kad su srećeni. Kaže kako lepa matera za tim filterom ribetine, bre. Šta kažete što je Maja u jednom danu našla drugog, ispade vaša ljubav još i najjača. Nisam ispod toga. Na, nije tako uvali ti matura, ne. Majstor je, zato mi se majstor nije javio. Zvaću ga ja. Pozdrav za maturu, prati mi od parova. Hvala. Evo ću moja mama sutra. Nije fair, ruža. Tolike pare sam dao. Jer još to se radi na TikToku kod mene. Vidite da mi se sviđa moj klip sa TikToka. Koja od vas nosi venčanicu na svadbi? A? Koja od vas nosi venčanicu? A niti. Eto si mi ja. Samo me 277 ljudi zapravo. Dobro, moraš ti imaš još. Šta radi? Snimi još nešto. Pa ću snimati ako ližem slada, ovaj. Ok, reci, pa ću zajedno. Ha? Matura, neći ti je najbolja devojka i najljepša, volite si devojke. Ekstra klip kad je svadba, ubrzo. Ili šta? Pa da. Vole. Muša si ovo. Šta je bre ovo? Svi kažu šta je bre ovo? Kaže, Kika, top ti je klip. Ha? Kažu, top je klip. Pa meni je top. Ja volim to tako sprdnju da se grupiram, a ne? Jel živite zajedno? Ne živimo. Hoću. Matura, šta se ljutiš na Alex kad ti sama rekla neće srce? Nijakaj bilo.
Ja mogu da potpišem da sam trenutno više ja zaljubljena u Anitu nego Anita u mene. Samo. Da. Naravno da čekam šta meni odgovara jer neću odgovarati na hate komentare. Na koje? Da ja volim hatere. Ja volim. Ja neću zato što mi pišu za sina. E, to ne. Meni kad napišu lezbijko, vama tamo boli me kurac, neka pišu. Ako mi kapiraju, brate, da tvoje dete ima jednu babu, drugu babu, ima oca, tvoje dete nije samo. Smaraju više s to pričom o detetu. Na moje dete je srećnije dete, nego ne znam, ništa mu napali. Joj, Jovana, kad bi neko ušao sad ovdje, da pogleda ovaj sto, rekao bi... Da li kažem to? Da li znate da je Anita, joj, jeziva sam s ovim filterom. Dva dana, evo tri, koliko je kod mene, i kao hoće da sređa ona. Kuća mi nikad neurednija nije bila. Ni mašinu nisi upalila, ni sto nisi pospremila, krevet. Da li sam ja imala, ja imam kuće pomoćnice, si ti rekla da ne radi da ćeš ti da radiš? Pa sam sredila juče. Šta sredila? Jesi. Pa šta hoćeš, sredila sam cijelu kuću juče. Nisi, ja sam. Nisi, pokupila sam stola. Ne pali mu majka, vjeruj mi da je Anita i brižna i sve, prosto glupo je da pričamo po lajvovima o njenim privatnim stvarima, prosto je takav dogovor imaju. Ništa to nije... Da dete ne viđa Anitu ili što, bože, svašta i s Anitinom je mamom i babom i tatom, samo prosto jedan vremenski period je kod Anite, jedan je kod njih, takav je dogovor, ne razumem. Mislim, glupo je što da vam pričamo mi po live-ovima u njihovo ime, to su njihove privatne stvari. 11. je svadba. Znaš ti rekla kada je svadba? Pa rekli su. Nismo rekli da to. Ha? Nismo rekli da to. Drži, neće što Nije 11. svadba, Jovana se žali. Jovana, ti si bolesna. Evo nam je Alex. Da li ova ima prirodne sise ova, Tamara to jasno? Ne znam. Evo ga, Labunski. O, pozdrav, Labunac! Kaže Matorelos. Pozdrav za Labunca i za njegovog čaleta, šmekera. Meni malo je bio jedan svadba da jedan. Hoćeš jedan? Kaže Alex kad će svadba. Ko je naš Alex? Kaže reći će moj posao, napiši o privatnom. Napisat ćemo ti privatnu poruku, Alex. Naravno da je dete srećno kad je odvojen od plama majke. Malara. Anita reci Jovani da se ne peca na MC Alex, taj cijelu zatrugu še samo je pljuvala i javljala na Pink RS, te na svoj story te na svoj Insta story postavila video od Jovani zvezda na sužurki zvala ih bolesnicima. Ma nije 11. glupa, kada me mesečnice, ta će biti veridba. Ko će da rađe decu, matro ili ti? Jovana, ja imam dete. Joj, ne znam da... Sada je komentari na ovom TikToku, TikToku duđenju. Sada ću ti pokazati. Pitaj me ljudi, Jovana, gdje su mi nokti? Da li se da im kažem?